Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković. Organizatori protesta, jedan od 5 miliona u Lazarevcu, premeštene su na manje plaćena mesta u rudniku Kolubara. Zaposleni su najavili i tužbu protiv ovog preduzeća, a o ovom slučaju razgovarat ćemo upravo sa Vesnim Lakićević i Markom Jovanovićem. Zaposlene, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I hvala što ste došli da otvoreno razgovaramo o vašem slučaju i o tome šta se vama konkretno dogodilo. Vesna, hoćete da nam ispričate šta ste doživjeli i posle koliko godina rada u preduzeću? Pa ja radim 30 godina u Kolubari i smenski sam radnik već 25 godina. Međutim, pošto sam se javno deklarisala protiv vlasti i sistema, imala sam problem već godinama. Međutim, u zadnju godinu dana sam počela, nisam mogla dobijem bolje plaćeno radno mesto za koje sam obučena, završila školu, prekvalifikaciju. Možete da nam kažete sve konkretno na koje radno mesto, na kojem radnom mestu ste bili, na kom radnom mestu ste bili zaposleni, a na koje ste pretendovali, koje ste možda očekivali? Radila sam kao smenski evidentičar u smeni i pretendovala sam na mesto dispečer. Završila sam prekvalifikaciju jer sam bila novinar sa srednjom školom, položila stručni ispit, obavila obuku od 9 meseci. I dobila privremeno rešenje. Onda nisam, direktor nije hteo da mi potpiše rešenje stalno, pa nije hteo da dozvoli da pređem u drugi deo preduzeća, isto na mesto dispečera. Da bi u oktobru Milan Mišković rekao, dok je on direktor u Kolubari, ja neću napredovati. To vam je otvoreno rekao? Da, to je poručio po mom direktoru. Na osnovu čega? Zbog čega? Verovatno se nismo... Verovatno, ne slažemo se, nemamo iste stavove. Po čemu? Po kom pitanju? Pa... političke stavove. Ja sam protiv sistema, protiv onog što oni rade u državi, protiv onog što rade u Kolubari, protiv zapošljavanja, protiv svega nenormalnog što se dešava. Javno sam to govorila, jer smatram da je to moja obaveza. Da ukažem na probleme koje ima. Javno ste govorili u smislu ne samo u okrugu vašeg preduzeća i recimo sa prijateljicama? Kod nas je zabranjeno i u preduzeću da se misli drugačije. Znate, mi ne smemo ni da mislimo drugačije, a kamoli da se kaže nešto drugačije. Kad je došao SNS na vlast, direktor Grčić prvo što je zabranio, zabranio je javno obraćanje sa medijima, bez saglasnosti direktora. Znači, ja nisam mogla sa vama da razgovaram nikad. Jer on meni nikad ne bi dozvolio. I onda je to nastavilo se, pošto smo mi naravno ćutali, trpjeli sve to, kao ja, ljudi, ovo je nenormalno, ovo je šta se nama dešava, pa pogledajte, ovaj se zaposlio ovako, ali ti to smeš da kažeš u krugu, naš četvoro pijemo kafu i to je izabranih četvoro. Jer već ako je jedan nije naš, on će preneti tamo, pa će Vesna Lakićević snositi posledice. Kakve posledice? Pa recimo, meni su pre 4 godine, ja sam bila poprilično aktivna na društvenim mrežama, protiv vlasti. Ja sam inače protiv vlasti od 90. godina. Znači, nije to sad da su oni, da sam, kod njih je kulminacija. E onda je meni neki dečko iz SNS-a Lazarevačkog ponudio da zaćutim, onda će meni direktor Grčić da pomogne. Ja sam pitala kako će o meni da pomoći. Samo trenutak, samo da odmah kažemo da se ćutite na društvenim mrežama. Dakle, da ne objavljujete. Jeste, da. I da, ne znam, ne objavljujete na Facebooku. Da uopšte ne komentarišem ih. Na kojim ste društvenim mrežama. Tada je bilo na Facebooku. Da ih uopšte ne komentarišem. Ja sam se direktno suprotstavljala čelnicima opštine. Nažalost, gubila sam vreme sa njima, ali morala sam jednostavno jače od mene. I onda sam ja odbila tu pomoć. Pitala sam kako da mi pomogu. On kaže, pa pomogao je mnogim samohranim majkama. On ne može da izađe. Jedino je mogao da mi pomogne da siđe sa vlasti. I da ostave da mi radimo i da se ta firma napreduje, da država napreduje. E, i od tad su krenuli ti problemi. Ja sam se posle nekog vremena malo primirila. Vodila sam neki drugačiji život, jer jednostavno to je bilo nenormalno kidanje živaca. I posle 2 godine ja više nisam imala šta da kažem, a da nisam rekla. Ponavljala sam se i povukla sam se. Sve dok nije došao oktobar, kad je direktor Mišković, jel te poručio, da je on bog i batina,
i da ne može drugačije. Kako je to poručio? Pa rekao je moj direktor, pošto je moj direktor uporan da ja dobijem to radno mesto, jer ja ipak 30 godina radim tamo i radila sam, to je Tamnava istočno polje, na mnogim radnim mestima sam radila. Ja nemam mrlju u karijeri i svi vole da radim kod njih. I ja volim taj posao i našla sam se, jednostavno, to mi je sve lepo. Međutim, to gospodu iz SNS-a ne interesuje. Otprilike njih interesuje da se što pre uništi sve to, da se dovede nestručan kadar, da se dovodi kadar kog isključivo novac interesuje. Na masi radnih mesta... Pričat ćemo i izvršit ćemo i kasnije što se s vama sve dogodilo i pričat ćemo kasnije i o samom preduzeću. Marko, vi ste takođe neko ko dugo godina radi u preduzeću. Da, ja radim od oktobra 2004. godine. Dakle, to je 15 godina skoro. 15 godina, da. I čekao sam lakše radno mesto jer imam srčanih problema, treba da idem i na zahvat, čak čekam tu na red, na VMA, na kliničkom centru, gde bude bilo. I kada sam otišao da potpišem to rešenje, kada su me zvali, kako mi zovemo, tu belu zgradu, znači otišao sam tamo i video sam nešto potpuno drugo, dakle, niti je lakše radno mesto, niti je ista plata kao što je trebalo da bude u razgovoru koji sam imao sa svojim direktorima i posle par minuta sam shvatio o čemu se radi, podvukao sam paralelu jer nedelju dana pre toga smo održali prve proteste i videli smo tih par satelita koji su šetali okolo i slali poruke, telefone, pretpostavljam da su... Ali samo nam recite na kom radnom mestu ste radili, a šta ste dobili kao prekvalifikaciju? Radio sam u smeni kao rukovalac pogonske stanice i ja i dalje imam sposobnost, znači mogućnosti sam da radim u smeni. Ono što sam dobio, dakle dobio sam pripremu, kažnjenički posao u Kolubari, dakle čim kažete da su vas poslali u pripremu, svaki radnik će vas pitati zbog čega. To je nešto kao destimulacija, kao kada bi recimo vam smanjili platu, kaznili vas zbog nečega recimo. To je bukvalno smanjivanje plate i degradacija u smislu da dobijate teže radno mesto bez ikakvog obrazloženja, kao što i Vesna kaže, bez ikakvih mrlja, bez ikakvih problema, znači ja dobijam to što su mi oni napisali, međutim, mi smo onda pozvali medije, digli smo to na viši nivo, dobio sam ubrzani lekarski, radim preko firme i to je stornirano. Da bih pre nekoliko dana dobio telefonski poziv iz drugog dela preduzeća, dakle telefonski poziv, na što sam odmah odgovorio, ako imate nešto da mi saopštite, zamolio bih da bude na papiru. Posle par dana je stigao papir i sada čekam premeštaj u Kolubaru Metal, gde sad ne znam iskreno da li su manji koeficijenti, da ne grešim dušu, jeste lakše radno mesto, ali opet, zašto promjena organizacione jedinice, celine, kad, mislim, nemoguće da sam toliko bitan šraf ako već ne valjam firmi. Vesna, i vi i Marko idete svakodnevno na posao. Naravno, naravno. Posao mora da se, ja živim od toga, imam dva studenta koja moram da izdržavam i moram da idem na posao. Nema to, nemam problem uopšte gde ću da radim u Kolubari. Meni je posao na prvom mestu i ja moram da ga radim. I poslata sam sad u elektroslužbu za koju stvarno nemam kvalifikaciju, ali ću i tu naučiti to što je moj posao, jednostavno moram da radim. Ne mogu sad sedeti tamo. Ja sam kažnjena. Oni to tako vide kao kasno. Ali ću naučiti i taj posao da odradim, jer kad odem odatle, ne bih voljela da kažu, eto, sedela je tu dva meseca, pet meseci, bez veze, samo sedela, nije htjela ništa. Da li vam je teško na posao? Ja trenutno radim taj posao, dakle, to rešenje koje sam imao, s tim što voljam samo dežurstva, dakle, ne radim trenutno u proizvodnji, ali treba bih da napomenem, i Vesna i ja smo saglasni, dakle, tužit ćemo firmu za mobbing, a ja imam i osnova za tu tužbu za zastrašivanje tim rešenjem koje sam dobio, to ne znam da sam pomenuo, dakle ja sam i priložio taj lekarski izveštaj gde piše da ne smem da radim te teške fizičke poslove i dobio sam, čime je podučena paralela da su to, mislim, to je čisto zastrašivanje kao što i jeste. Tako da naravno mi radimo svoj posao, mislim, zbog svoje dece, zbog svih nas koji smo tamo i smatramo da to nije način, mislim, niko ne bi trebalo da nam određuje slobodno vreme i šta ćemo da radimo sa tim. Pričat ćemo kasnije zbog čega je to tako, a samo mi recite i vi ste podneli tužbu. Da, da, da. Tužbe su podnete za mobbing, gradna tužba, sve što... Jer oni daju toliko materijala da bi advokati radili dan, noć. Stvarno daju sve što se radi, radi se na svoju ruku, bahato, samovoljno i nestručno. I kako vam je sada na poslu kada svi znaju, kada ste izašli u medije, kada ste podneli tužbe, da li imate nekih problema, da li je sada tu i da li su i kolege podeljene negde ili mislite da su svi uz vas, ali da se plaše? Kakva je situacija? Znate šta, u Kolubari je specifična situacija. Narod je zastrašen.
Znači, ne zastrašen situacijom da će njemu nešto da se, nego konkretno ih zastrašuju. Zovu, prete, ne smeju da lajkuju na Facebooku, ne smeju da ostavljaju komentare, ne smeju da se druže sa mnom. Čak moji prijatelji koji su decenijski prijatelji, više decenija, znam jednog kome je Milan Mišković rekao da ne, on ne zna da izabere društvo. Mi se 30 godina družim i sad će Milan Mišković da određuje ko će da se druži. Jednostavno idu na sve da zastraše te ljude da se ne bi... Pomenuli ste nekoliko puta Milan Mišković je na kojoj poziciji? Direktor Kolubare. Direktor? Da, uh-huh. On je direktor Kolubare. I on zna apsolutno svakog zaposlenog... Pa znate šta, oni se bave svim sam onim što treba. Ne vode firmu, kako je moguće, nego... Kako je moguće da se kontrolišu društvene mreže, konkretno vaš svaki potez, znate svaki šta, korak? Ja ne krijem svoj, nijedan korak. Kod mene su društvene mreže sve otključeno, sve da mogu da vide svi. Jer nemam razlog. Ja radim, po mom mišljenju, ispravnu stvar. I stojim iza toga. Ja nemam razlog da se sakrijem iza lažnog profila, iza lažne fotografije, da sklonim svoje prijatelje, svoje objave, da se izjašnjavam pod tuđom slikom, da iznosim u stvari svoje misli. Ja to sve radim javno i transparentno. Krećem se po ulici i dalje javno i transparentno, družim se sa istim tim ljudima s kojima se družim 30-40 godina i to je lako njima da vide oni što radi. Pritom, ja sam Lazarevčanka, ja sam tu rođena, tu 48 godina živim. I nije problem saznati o meni ni gde se krećem, da sam ja krećem. E sad, na poslu nemam, stvarno nemam problem, kolege su korektne, malo onom, dok smo se upoznali prvih dana, dok nisu vidjeli da nisam bauk, da nisam zastranila ili šta su već oni mislili. Međutim, imamo stvarno jako korektan odnos od kafenisanja, pričanja o aktuelnim stvarima, iznošenja svojih mišljenja. Jer pa, ne moraju svi da budu i nisu svi na mojoj strani mišljenja kao ja. Tako da za sad nemamo problem, sem tog zastrašivanja generalnog u Kolubari. Bespotrebnog, ja ne vidim razlog da, zašto se ti ljudi plaše i ne vidim čime može, jer ja idem na posao, ne može da mi uzme posao. Može, radimo svi za novac, ali ako se sad pritrpimo mjesec, dva sa manjim prihodima, možemo da budemo na bolovanju pa da nemamo 40-50% primanja. Ako se malo pritrpimo, izguramo za svoju stvar, za svoju budućnost, za budućnost svoje djece, pa svi ćemo imati sutra normalne plate. I nema razloga da se plaši bilo ko koga. Ni ja njih, ni oni mene, ni te moje kolege da se plaše bilo koga. Marko, da li se vi plašite i da li vi imate možda još neke posljedice zbog vaših građanskih uverenja pa i građanskog aktivizma? Pa ne, nema straha nikakvog. Mislim, ja isto već godinama iznosim sve što mislim i to javno govorim. Mislim, pre 5 godina kada smo izašli u lokalnoj mesnoj zajednici na lokalne izbore, dakle, mi smo bili jedina opozicija na Naprednoj stranci. I tada su moju sliku izbacili na čelu, na vrhu gore i ispod kako sam plaćenik lokalnih političara. I, dakle, navikao sam na pritiske još odavno i ništa me ne iznenađuje. Ovo sam iskreno sve i očekivao. Dakle, to je njihova politika jedina, zaplaši, zastraši i čeka da se ništa ne desi. I godinama je to tako, međutim sada ste vi odlučili da prosto kažete ne, dosta je više i organizovali ste protest 1 od 5 miliona u vašem gradu. I jeste. Upravo zbog toga su usledile sankcije. Jeste. Izbacili su me iz smene. To je prvo što je bilo da me izbaci iz smene. Sljedeće je bilo posle 7 dana. Ali ja sam već ispričala, oni su stalno upozoravali, stalno su imali nekog da pošalju, da kažu nemoj, smiri se, šta ćeš na proteste s tim u Beogradu. Čekajte, koga? Tu su vaši kolege? Pa tu su glavni kolege. Kako to bude? Kako ti izgleda? U prolazu? Pa ne, mi sednemo, razgovaramo, pa kao kako je bilo u Beogradu, ja kažem super, pa super je energija, pa super je što 80.000 ljudi misli isto kao ja, ne okreću se, ne kriju se, nema... Pa nije ti to baš pametno da ti ideš, pa znaš, posao, pa ćuti, znaš, premestit ćete ovdje, premestit ću. Pa dobro, premestit će. I onda je krenula organizacija to u Lazarevcu. Prvo što su radili, izbacili su mi iz mene i hvala im, učinili su mi da mogu da propratim sve proteste od četvrtka do nedelje. I poprilično sam aktivna i oduševljava me to što imam vremena. Jer sam do tada morala svaki put da tražim zamenu da bih mogla da dođem u Beograd. Mm-hmm. Sljedeće nedelje već je stiglo promjena radnog mjesta.
Znači, šaljem se u potpuno drugi deo preduzeća, u elektroslužbu, nema to vezu s mozgom, nema sa zakonom, nema ni sa čim, samo ima sa isterivanjem njihovog ćefa da me kasne. I ja sam pristala i na to, naravno. I prešla. Da, ja sam imala 15 dana rok za prelazak, oni su poslali polovinu februara, od 1. marta se to išlo, mi smo podigli društvene mreže, sve. Što je meni potpuno nenormalan taj fenomen, da ako ti 2 miliona ili 3 miliona ljudi ukazuje da ti nisi normalan i da ne radiš po zakonu, a ti teraš svoju priču, u čemu je onda faza? U čemu je problem? Meni tu taj fenomen uopšte nije jasan. Znači, ne povlačiš se. Ne povlači se, naravno, zato što može da se ne povuče, jer ne snosi lične posledice. Naše tužbe će debelo da koštaju EPS. Znate, da bilo ko od njih na ime snosi svaku štetu koju napravi firmi, koju napravi radniku, ne bi se tako ponašali bahato. Nego se svi kriju iza Kolubare i EPS-a. I onda šta njega briga, malo će Lakićević kad tuži uzeti 1 milion, 2, 5, koliko, ali nije iz mog džepa. I 100.000, i 5.000 nije iz njegovog džepa. Svoje džepove pune, firme ne praznimo. Ja radim tu 30 godina i 30 godina ulažem u tu firmu. Pričajte nam, kakva je situacija u Kolubari u ovom trenutku? S obzirom na to da ste dugo godina... Dobit ću otkaz ako budem rekla kakva je situacija u Kolubari. Znači, to su podaci od tajni, to ne bi smela da iznosim. Stvarno ne bih, ili ću dobiti otkaz. A nisu dobri. Politika je prošle nedelje izbacila članak gde se jasno kaže dokle je stiglo sve u EPS-u, dokle je stiglo u Kolubari. Tako da pročitajte Politiku, ja bih ipak ovog puta prećutala. Jer će mi čekati otkaz, verovatno popodne već. U redu. Marko, kada govorimo o javnim preduzećima, situaciji zaposlenima, da li je tako i u drugim državnim preduzećima, da su radnici zastrašeni, da se plaše, da izađu na proteste ili eventualno da kažu nešto ili da dobiju neki status na društvenim mrežama? Da, pa pre neki dan smo videli čoveka iz Apatina koji je eto lajkovao stranicu i dobio je teže radno mesto, pa ih je onda direktorka izređala, ne znam kako ih je sve nazvala, dakle to se dešava svuda u Srbiji, kao što kažem, to im je izgleda politika takva. Ali samo bih htio da napomenem da se nadovežem na Vesinu priču, dakle, svim ljudima koji se plaše da shvate koliko je sistem u stvari smešan i beznadežan, jer mi smo njima pretnja. Dakle, mi nismo nikakvi rukovodioci, nismo poslovođe, nismo direktori, mi smo obični radnici kao i mnogi i mi njima smetamo. Zašto? Zato što mislite? Zato što mislimo i iznosimo stav u svoje slobodno vreme. Mi ne kršimo zakon, dakle, mi ne nosimo transparente na poslu i sad pričamo dole Vučić, dole sistem, znači na poslu smo poslovni, čim izađemo s posla, to je naše slobodno vreme. E sad, znači, kod nas u Lazarevcu je najveći problem konformizam. Ljudi teško iz toga izlaze i onda se svi plaše tog gubitka posla i toga. Generalno su izgubili veru u bolji dan i zato ja poručujem svima da treba da veruju da može da bude bolje i bit će bolje. Ali čekajte, hajde sad da kažemo, Lazarevac ima koliko stanovnika? Pa sa mjesec selima okolo 60.000. U samom gradu? 30, nešto, 20. I koliko ljudi bude, kada su protesti? Petkom? Petkom. Petkom u 6, sad će biti u 7, dakle pa bude 300-400 ljudi, kada je bio Siniša Kovačević bilo je 700, sada nam dolazi Lečić, kada dolazi zvuče ime. Dobro, ali kažite nam, da li to znači da tako mali broj ljudi koji izlaze na protestu, da li to znači da su oni izuzetno hrabri, da su ostali zastrašeni? Ili da su samo, kako vi kažete, konformisti? Ne, ti pitate za ljude koji izlaze ili koji ne izlaze? I za ljude koji izlaze i za ljude koji... Te ljude koji izlaze, dakle, poštovanje za sve kako ulaze, su tako i širom Srbije, jer oni pokazuju da smeju da iznesu slobodno mišljenje, što bi trebalo da bude najnormalnija stvar. E sad, ja se nadam da će se povećati broj tih ljudi, da će to rasti, evo dolazi bar sad lepše vreme, i to, mislim, nikom ne zameram što ne izlazi, razumem ljude što se plaše, ali apelujem da razmisle malo bolje i da shvate da oni čine firmu, da su oni ti koji rade i da firma ne može bez njih. Da imaju svoja prava, da ne može, dakle, kod nas imate te slučajeve, to za lajkovanje stranice što je Vesna pominjala, ljudi koji su čekali druga rešenja, imali su školu i trebalo da pređu, nisu prešli zbog lajkovanja stranice. To su priče koje smo čuli. Juče smo čuli da su pretili roditeljima čija deca izlaze na proteste. Dakle, to je već sektaško ponašanje, to već nije normalno. Sad ja nisam čuo iz nečih usta, ali eto, prenosi samo što sam ja tako čuo od prijatelja, čija majka je to načula. Isto tako smo čuli, jer imamo Stop Shop, neki tržni centar kod nas, sveže otvoren, gde su apelovali ženama da ne izlaze, da ne budu u glavnoj ulici u periodu od 6:30 do 7:30 u vreme šetnje. Dakle, ako ti ljudi pristanu na to, oni za mene više nisu ljudi, nego
mislim, uz dužno poštovanje ovcama, to su, to ponašanje, mislim, stada, nisu to, ne smijemo tako da... Vesna, da li vi imate razumevanje za svoje sugrađane koji ne izlaze na proteste? Pa, ja baš i nemam. Nemam, jer volja naroda, snaga naroda je najjača. I nije mi jasno kako to ne shvataju. Da to kad se udruži nas dvoje, nas petoro, nas 5000, 55 miliona na kraju, mi menjamo, jer vlast smo mi doveli. On treba da radi za mene. Ne ja da budem njegov sluga. Mi smo doveli, oni su doveli dotle narod, da je narod podanički, da smo mi sluge njima. Ne, gospodo, pa vi ste ovde da ispunjavate moje želje. Ja donosim porez, ja radim, radi cela porodica, plaćamo sve da biste vi uživali, a ja bila ovca ili podanik. I meni, ja stvarno ne razumem, nema mesta tom strahu. Nema mesta. Posao ne možeš da izgubiš ako ga valjano obavljaš. Jer mi imamo primjer sad SNS-ovskog zapošljavanja. Ovo više nije ni stranačno ko, nego SNS-ovsko. Nema druge stranke, nemaju upliv u firme. Dotle je to došlo. Da se bukvalno ljudi plaše, on je došao pre dve godine i on se tako nameće, jer ga krije gospodin Vučić. Nemoguće da Vučić sa svih tih svojih 500.000 članova je na pozdrav i da zna tačno šta se svakom dešava u svakom trenutku. I oni se postavljaju tako da bukvalno uteruju strah ljudima. Kao jao, i onda moja kolega kao, ma vidi ovu budalu, on će sad meni da namesti, da dobijem otkaz, izbacit će me iz mene, premestit će me negde, nameštaće mi nešto da... I onda jedna šaka jada preti bre nama sve vreme i zaplašuje, nas ima 15.000 u Kolubari. A njih u Kolubari možda ima 2.000. Nemoguće je da 13.000 ljudi drhti zbog 2.000. Ja stvarno nemam opravdanje za strah. Ne mogu da opravdam ni jednog roditelja, ni jednog oca koji dozvoljava da se uništava budućnost njegove države i njegova deca ostaju na ulici ili moraju da odu bilo gde da bi preživeli. Ja to ne razumem. Jer mi se sve vreme pozivamo da smo vernici, da smo patriote, na sve se to pozovemo. Kad se izjašnjavamo bilo gde gde treba da se čuje. Kad dođe do toga da mi pokažemo stvarno na delu kakve smo mi patriote, koliko mi u stvari volimo svoju državu, mi se povlačimo u mišje rupe, bez razloga. Tako da o strahu, ja bih mogla još 3 sata, ali... Kako je izgledalo organizovati prvi protest, 1 od 5 miliona u Lazarevcu? Da li je to bilo teško? Pa, bilo je stresno. Više je bilo stresno, mi smo znali u šta se upuštamo i znali smo kakva je situacija u Lazarevcu. I znali smo da i da nam se 50 ljudi pojavi to veče, mi smo uspeli. Nama se to veče pojavilo možda 300 ljudi, gde smo mi bili potpuno oduševljeni. Znači, ipak postoje ljudi koji se ne boje. Međutim, mi smo se nadali sledeći protest biće 1000, pa 1500, pa kako smo mi to imali u glavi, kako će to narod vremenom da se oslobađa. Međutim, nismo računali da će SNS da počne da deluje i sve snage. I onda oni kreću da zastrašuju. I to što je ostalo, ti ljudi koji dolaze iz nedelje u nedelju, su stvarno svake nedelje. I svaka im čast. I oni dolaze mnogo pre početka, pitaju, raspituju se, učestvuju u svemu. Stvarno je ljudima dogoreno. I on neće se sklanjati više. Tako da, ja samo mogu da poručim svojim kolegama Lazarevčanima da nema potrebe da se plaše, da smo mi već ušli u ovu priču, da je kraj izvestan, pitanje je dana, nedelje, da nema potrebe više da se kriju i za žena, i za dece, i za majki, poslova, tetki, dugovanja nekom, jer oni nikom ništa ne duguju, da se pridruže i da odradimo ovo kako treba da odradimo. Marko, ko su ljudi koji protestuju u Lazarevcu u petku? Pa, sada očekujemo da će biti mlađih, jer smo pomerili mama na 7, ali to su naše kolege, naši sugrađani, ima ljudi, čovjek koji je pokazao, ima pištaljka, kaže, ima pištaljka iz 95. A pored njega, njegov
saborac koji kaže ova truba iz 91. Mislim, tu ima scena stvarno s jedne strane ono i za smeh i za tugu, ali jednostavno naše vreme je tako da moramo da se borimo ovde uvek. Smo imali te neke nepravde na pretek. Mešovito je, dakle ima mlađih, ima starijih, što kaže Vesna, stvarno svi učestvuju. Sad smo baš u petak podigli proteste na viši nivo, dakle imali smo i pokretnu karikaturu, izložbu Koraksovih karikatura koja je, ako se sjećate, bila otkazana u Lazarevcu. Tako da, mislim, baš je lepa energija, dakle, lepo je vidjeti to što kaže Vesna, ljude koji razmišljaju isto kao i vi, slobodno. Dakle, tu su mlađi ljudi, mislim da bi trebalo još tih mlađih da dođe, jer vidimo juče srednjoškolce koji su izašli napolje, da protestuju, da brane svog školskog druga, tako da očekujem njih još više. Tih starijih ljudi previše zaplašuju, previše zastrašuju, a opet jedino to znaju da radi. I da nas bude 50, ja mislim da smo uspjeli, samim tim što se okupljamo i dalje tu. Ali da, mislim, mešovito je samo ništa, mislim. Pretežno ima i ljudi sa decom, ima penzionera, ima kolega naših, sa svih strana. Kakva je generalna situacija u Lazarevcu? Kako se žive i da li se tu teško živi i kako, da li ima slobode? Kada govorimo, evo, zabranjena je izložba karikatura, Koraksa, mislim i tako dalje i tako dalje. Pretpostavljam da ima tu još nekih... Nemamo mi slobodu. Mi odavno u Srbiji nemamo. A u Lazarevcu tek, jer ne možemo ni imati. Sloboda je kod nas zabranjena. Živi se, mi imamo tu Kolubaru, u Kolubari ne rade svi, naravno. Imamo ljude koji rade za 20.000 dinara, za 15 kod Kineza, za 30 gde SNS gura da se zaposli za 30.000, da žene sede za šivaćom mašinu. Ja samo moram da primetim, da nisam primetila da njihova deca rade za te pare. I nisam primetila njihovu decu u Lazarevcu uopšte. Čak i oni se masovno iseljavaju za Beograd, pošto su... Se kupuju ti stanovi kao da su, ili se možda čak i poklanjaju, ja ne znam kako oni jako brzo dolaze svi do tih stanova. Njihova deca uglavnom ne rade za 20-30 hiljada, ali je normalno da moje radi. Moje koje je na pravnom fakultetu 4. godina. I to se očekuje da sutra moje dete radi u nekoj firmi da služi njima za 20 ili 30 hiljada. Slobode, nažalost, nema. Mi smo na ulici baš iz tog razloga što želim da živim slobodno. Želim da mi dete bude slobodno. Ne želim. Znate, jedan protest je bio posle naplatene rampe, kad se desilo ono sa Babićem, kad je ubio ženu, ili pokušao, ili možda nije čak ni on, uglavnom se provlači sve to po društvenim mrežama. Bio je protest u Beogradu i ja sam se vratila iz Beograda i sutradan je neko od mojih prijatelja izbacio sliku naplatne rampe i piše najduži minut u životu. Ja sam tad shvatila u kakvom strahu mi živimo. Ali to je bukvalno strah neki koji je potisnut, neki ljudi ga možda i ne potisnu, koji je potisnut da se mi okrećemo, dobro gledamo kad prelazimo na pešačkom prelazu. Dobro gledam kad je mrak, da li me neko čeka pred zgradom. Znate, meni su pretili. Poslat je čovek da me upozori da će mi se lomiti ruke i noge i da će se izbaciti... Šta se to dogodilo, tačno? Pa, to je... Mi smo u jednoj protestnoj šetnji, naš direktor stanuje u gradu, ima stan i kolona je zastala i tu se zviždalo, pištalo, on je izašao na prozor i urlao, psovao nas, mislim, i onda je podneo prijave. Čekajte sad, dakle, vi šetate, u toku je protest 1 od 5 miliona, a direktor izađe na... Do pola na prozor. U atlet majici. U atlet majici i da ne kažem šta urla na nas. Ima snimak, da. Ima snimak koji mi delimo na društvu. Pa to je kao u domaćim filmovima. Pa da. Ovo jeste domaći film. Jeste, uživo. Ovo nije strani, ovo je naš film. Ovo je jako ružan film. I onda je on napisao te neke kao prijave na dvojicu, dva momka koja su tu bila, nisu organizatori, ali su bili tu i navodno na mene. Ja nisam dobila tu prijavu. Ali prijavu zbog čega? Pa je uznemiravanja. Potresla mu se gospođa i dete mu se potresla. A pošto... Skupi prijavljen, mislim, redovno. Sve to... Da, to sam htjela da pitam. Da, sve mi to odradimo regularno, zakonski. Skupi je prijavljen. Sad, bilo ko, dešavali su se protesti i 90. godina. I 90. smo mi imali direktore. Direktori koji su bili gospoda. Bez obzira što se mi nismo slagali sa njihovom politikom. Ti ljudi su bili gospoda.
koji su te ljude koji šetaju češćavali u kafani piće. Znate, meni se piše prijava. Što sam ja prošla pored njegove zgrade. Mi sad već imamo i svoje ulice gde ne smemo da prođemo, ali je on, jel te, direktor. A grad je moj. Moj tata je tu došao. Ja sam se rodila u tom Lazarevcu. Uložila, ceo život ulagala u taj Lazarevcu. I ostala u tom Lazarevcu. Rađala decu u tom Lazarevcu. I onda je on tu kao prijava na mene pisana i poslat je čovek da mi kaže da je dok je gospodin u SUP-u podnosio prijavu, jel te, na mene, on je usput pričao kako se njemu nude neki iz stranke da mi polome ruke i noge i da izbace eksplicitne fotografije. Međutim, pošto je on jako dobar čovek, on je odbio da se to radi. Tako da sam ja tada kad sam videla tu naplatnu rampu, stvarno shvatila da oni nama mogu da rade sve. Da oni nas mogu da biju, gaze, ubijaju. I niko neće. Nanogica je najviše što se njima desi. Oslobađaju se posle 24 časa informativnog nekog razgovora, s kim pričaju, Bog sve ti zna. Znači, mi smo opasno, životno ugroženi. Ne radi se više o radnom mestu, plati. Mi sad čuvamo žive glave. Jer mi smo bukvalno njihova lovina. Ja ne znam šta danas može posle ove emisije da se desi. Meni, ko može da me sačeka? Se plašite? Ne. Znate, sila izaziva silu. Znači, ne radite ništa. Mač prut ima dve strane. Znate, vi kad izazovete silu, to se silom vrati. A mi svi imamo porodice. Ne samo ja. Svi imaju porodice. I nikad ne znate ko tamo brine o meni. Da i ja ne znam ko brine o meni. Marko, da li se vi plašite? Naravno da se ne plašim. Mislim, smatram, ja sam iskreno, evo, baš kad sam išao na ovaj drugi sistematski, pitao doktore, rekao, da li postoji neki test na endorfine, koji ja sam presrećan zbog svega ovo što se dešava, da napokon imamo mogućnost da kažemo ljudima i da nas čuju javno, da ne treba i da ne smeju da se plaše. Čak sam, kad sam pitali za slobodu u Lazarevcu, dakle, mi, na primjer, imamo, evo, sad imamo tu slobodu da kažemo javno, dakle, naša glavna ulica se radi otprilike kao što bi Kinezi pravili prugu od Šangaja do Pekinga, ono, znači, oni bi pre uradili to, naša glavna ulica se radi 6 godina. Ja sam, evo... Kako mislite 6 godina? 6 godina, mislim, 6 puta 365 i poneki 366. Čekajte, glavna ulica u Lazarevcu, koliko otprilike... Koliko god je duga za 6 godina? 600 metara. 6 godina? Da. Zatvorena je, ne može... Ne, parcijalno se zatvara. Sad je završena 97,3%, ostalo, eto, ne znam šta. Nije još gotovo, ali već se urušava. I ja sam teo, evo, možemo i ovom prilikom da pozovemo... Da pozovemo ovom prilikom, dakle, sve to što je urađeno za poslednjih 5 godina da nas povede SNS u šetnju po Lazarevcu, jer, na primjer, imamo vatrogasni dom koji se radi isto kao da je Taj Mahal, imamo porodilište koje čekamo 100 godina, dakle, pucamo po svim šavovima. Dobili smo Vešački teren koji je urađen i koji je otišao zbog klizišta. Imamo, ne znam šta sam još zaboravio, znači, mi nemamo, eto, ta fabrika koja je obećana za 700-800 radnih mesta, tu je zaposlena na kraju 200 žene. Ne kažem da nije zaposlen niko, ali opet mnogo manje. Koja fabrici je reč? Bivši Beko, a sada su preuzeli Turci. Mislim, opet su to strane, te subvencije koje opet mi plaćamo. A kolike su plate u tom, da li imaš znači? 30.000. 30.000, mislim, stvarno što sam čuo, ono, radi se korektno, sve to stoji, ali eto, šta se otvara? Otvara se tržni centar. To je jedino novo što mi imamo. Dakle, nemamo zelene površine, nemamo... To u Lazarevcu je... Dobro, kao i u svakom drugom gradu. Ali Lazarević je poprilično mali za 15 kladionica. Znate, to je... Dobro, kladionice, pekare, apoteke, mislim da to govori o nama. Da, da. Ali, na primjer, mislim, stanje parkova, imate to najprirodnije što imamo, Veštačko jezero Očaga. Dakle, tu imate dečji parkić gde fale stepenice. Institucije ne rade apsolutno ništa. Dakle, kada ju zovete da neko pali đubre, ako neko krši zakon, to se sve šalje na nekog drugog. Ja opet kažem, mi kao narod smo krivi za tu situaciju, pogotovo u Lazarevcu, jer smo previše upali u komfort. Mi treba da shvatimo da svakim plaćanjem računa, bilo čega, mi direktno dajemo pare u državnu kasu i od tih para treba da te institucije rade svoj posao. Dakle, hoćete da kažete da ste previše dugo ćutali? Ja konkretno nisam ćutao, ali mi kao narod, kao masa previše ćutimo i ne možemo da kažemo da su krivi samo, da je samo kriv SNS i da je kriv samo Vučić. Mi podjednako učestvujemo u ovome kao onaj slučaj Bubalo kad je bio,
time što nismo učestvovali. Dakle, ne učestvovali svojim pasivnošću, mi puštamo da se sve to radi. Jer ja, na primjer, ja jedan odem kada se izlepe autobuska stajališta plakatima stranke, jer shvatam da koliko je njihovo da zalepe, toliko imam pravo da odlepim. Ta površina nije namenjena za to. I odem u tu komunalnu inspekciju u Lazarevcu, jedan dan posle 15 dana odem opet, oni se prave da tu telefoniraju, zove tu taj štab. Dakle, jedna lasa ne čini proleće. Kad bi otišlo nas 10 danas, 15 sutra, 30 preko sutra, to bi funkcionisalo. Moramo mi malo da se odreknemo komfora, da se uključimo u taj sistem, jer koliko god se mi ne bavili politikom, politika će se baviti nama, kao što evo vidite. Mislim, nismo mi jedine sigurno žrtve ni u Kolubari ni u Srbiji. Ali eto, izašli smo javno i trebalo bi što više ljudi da kaže samo javno ono što jeste, ono što je istina, da bismo lakše raščistili tu vrzinu koju imamo. Vesna, kako živite? Pa, normalno. Ako mislite konkretno na život kao život. Mislim i na to što kažete da imate dva studenta u kući i... Živi se teško. Mislim, koji rade, je li tako? Ako sam razumela, pa oni su, jesu, dopunjuju te, pošto moja plata Kolubarina, znate, kako pomenu Kolubarina, kako, šta se ona buni, kolika je njena plata. A kolika vam? Mislim, od prilike nema. Pa, plata je, sad mi je plata 60.000. To je ozbiljna suma za Lazarevac. Pa, to kažu da je super plata. Sa tom platom možete da platite račune, da pojedete nešto i da platite ratu kredita koje imate. Kad već dolazimo do školovanja dece, onda ne možete ništa. E, onda morate deca da uskoče, umjesto da imaju tu neku kao bezbrigu i da se posvete tom obrazovanju i školovanju, onda oni moraju to vreme da troše da bi radili. Nije loše to što radi, ne kažem ništa. I treba deca da radi, i treba da imaju obavezu, ali ne da im 8 sati posao bude obaveza. Oni trebalo bi da se uključe, ne da radi i da studiraju. To više sa Kolubarinom platom ne može. To čak ne može ni sa Kolubarinom smenskom platom. Nisam ja imala sad platu ne znam koliku, nisam čak imala ni taj koeficijent veliki, ali mi smo se jednostavno, mi više nemamo život. Nama je restoran postao luksus. Nama je izlazak sa društvom u kafić postao luksus. Nama su vikend na Divčibarima da odemo, da se iskupi petoro, šestoro, da napravimo roštilj, postao luksus. Nama je život postao luksus. Nama se svelo sve na plaćanje računa i da gledamo kako ćemo da izdržimo do kraja meseca. Mi u Kolubari primamo do duše dva puta mesečno to. Deli nam se i samo kako ćemo da sastavimo kraj sa krajem. Činjenica je, ni Kolubara nije, imamo mi, više sreće da imamo malo veća primanja nego recimo jug Srbije ili Lazarevcu ljudi imaju po 20-30 hiljada. Sad sve manje Lazarevčana radi u Kolubari. Sve više stižu sa Uba, Obrenovca, kako se stranka jača s koje strane, tako se odatle ljudi šalju. Tako da Kolubara nije više, Kolubara je samo ostala kao legenda da su bile plate, nažalost nisu više. Problem je najveći što su, svi se pružaju više nego što su dugački i sad kad bi se izvukla neka statistika, ja verujem da je 90% ljudi u nekim kreditima. I to je najveći razlog tog plašenja, ta egzistencija, dakle, ono, svi su usko vezani sa tom platom i ne daj Bože da se nekom smanji koeficijent, da se smanji plata za 5-10 hiljada, nemajući svest o tome da je neko nekad ginuo, da bi se mi mogli slobodno, eto, i da radimo i da idemo na te roštilje i na sve ostalo. Dakle, fali nam te svesti. Prvo, mislim, kod nas, kad kažem svest, mislim da nama ekološka svest fali u Lazarevcu. Dakle, mi, naš posao je da uništavamo prirodu. I to je legitimno, dakle, dolazimo do električne energije, ali to pitanje rekultivacije koje smo pomenuli kao jedan od naših zahteva i povraćaj fonda rente u Lazarevac, to je iznos od nekoliko stotina miliona dinara koji odlazi za Beograd i mi od toga dobijemo na kašičicu, tu je problem. Dakle, mi prvo moramo ekološku svest da shvatimo da posle te Kolubare ne smije da ostane pustoš, da te površine moraju da se rekultivišu. Mi trenutno, ljude koji rade na rekultivaciji, imamo, znači oni su zaposleni na rušenju kuća, na čišćenju kopa. Dakle, tu niko ne sadi ništa, niko se ne bavi time i sad ako mi ovo pomenemo, to će neko shvatiti kao politički napad. To je samo ljudski apel da i posle nas treba neko tu da živi, da treba da ima valjda vazduh i da može negde da prošete, ali kažem, nama je ta svest toliko ograničena da je onda normalno da dođe do tog straha, da može da vas zaplaši neko telefonskim pozivom ili porukom ili ne znam ja čime. Da, ali na protestima upravo ukazujete na ovakve i druge probleme. Da, mi se bavimo uglavnom lokalnim problemima, iznosimo ih, ne možemo da ih rešimo, jer naravno nemamo odgovor i saradnju sa druge strane, ali ih iznosimo, jer mi svi znamo šta je nama problem, da su nama generalno zdravlje, mi imamo jako lošu vodu,
koja košta kao da ide iz Tokija, jako lošu vodu, vazduh loš, imamo sušaru, imamo elektranu u Crljenima koje više filtera nema, gde je to dim izlazi nenormalno, prvo ta ugljena prašina koja svuda leti. I Lazarevac stvarno je zdravstveno bolestan grad. Nama deca imaju astme, bronhitice, imamo bolesne bubrege, imamo nefropatiju u Lazarevcu. Znači, grad kao grad, lako se razboljevamo. Zbog sve situacije, zbog kopova. I nama to više niko ne brine o tome. Nekada su sadili, te zelene površine su bile velike i sve, znalo se kako se radi. Sad ne. Sad samo kopaju, rušaju, kopaju, kopaju, mi odosmo, a šta će ovi ljudi raditi, Bog sve to zna. I ne interesuje nikog. I to što je bilo ozelenjeno, dakle da je bilo pošumljeno, to je nakon promjena tih planova kopanja i to je raskopano. Dakle, to da kad bi neko uslikao, to je mjesec na zemlji, to što mi imamo. Nama je, ne znam koja površina opština, ali dobar deo nam je rupa. Sad, EPS je dužan po zakonu da, znači, na obodima svoje firme svuda, ja mislim da li 200 metara mora da ima zelenu površinu, koliko svako mjesto mora da ima parkova, o tome apsolutno niko ne vodi računa. Dakle, mislim, čak i taj direktor sektora za rekultivaciju, šef, na kojoj već muci, da je razrešen dužnosti pre dva mjeseca, tako sam čuo, i da niko nije ni postavljen. Dakle, to je potpuno nebitno pitanje Kolubari i opštini, niko to ne poteže, ništa, a mi smo ti, mislim, ja u naš Lazarevac, ja živim u Velikim Crljenima, i kad me neko pita gdje živiš, ja kažem kad vazduh počne da dobija boju, miris i ukus iz pravca Stepovica kad idete, to su Crljeni. Dakle, mi smo mali Černobil. Znači, to su deponije, elektrana, gumara, sušara, sa svih strana. Sada je krenulo merenje kvaliteta vazduha preko jedne organizacije iz Beograda, ali mi nemamo ni taj izveštaj mesečno. Jedno mesečno znamo šta udišemo bar, da znamo kakvu vodu pijemo. Zvuči zaista kao horor film. Koliko ima u malim Crljenima? Veliki. Veliki Crljeni, 6.000 bi trebalo da je neka brojka. Zaista zvuči strašno. Vesna, koji su to još problemi na koje ukazujete na protestima 1 do 5 miliona u Lazarevcu? Pa mi uglavnom sad imamo taj problem ekologije, voda nam je veliki problem, recimo Poreska uprava nam je izmeštena za Beograd. Dakle, morate da putujete za... Jeste, ubrzano. Rok je bio 31. juli da se to završi. Sad se to odradilo ubrzano, preko noći, hitno da se to sve izmesti na Čukaricu. I zamislite sad onog, to se za pravna lica se izmestila Poreska, za fizička je ostala u Lazarevcu. I sad zamislite onog domaćina tamo iz nekog sela, iz Čibutkovice, koji ne zna, čovjek nema vezu sa životom, registrovano imanjem, jel mora da plaća sebi porez i doprinos, koji mora danas da izgubi dan da bi došao na Čukaricu koju isto tako ne zna nigde je, nigde da traži. Mnogo problema imamo. Ne radi se ništa ni za narod, ni za gradove. Mi da kažemo konkretno za Lazarevac, ne radi se ništa. Ja našeg predsjednika opštine nisam videla, sem na njegovom Facebook profilu, nikad. Znam ga lično, igram slučaja moje kolega, ali električar, ali nisam ga vidjela na ulici, niti sam čula neku akciju, sem tračeva koji kruže o njemu, to jedino što se priča u gradu. A inače neka akcija da se nešto uradilo, da se nešto potegne, ne. Znači nikog tu živo ne interesuje šta se dešava, oni ljudi imaju cilj. Oni imaju cilj, bar ga ja tako vidim, ako grešim ja se gospodi izvinjam, oni imaju cilj da nas satru, unište u svakom smislu. Znači, što se tiče školstva, što se tiče zdravstva, što se tiče kulture, svega. Znači, oni mislim da su poslati kao da su došli u tuđ narod i ovo treba da unakazimo. Ove gradove treba da uništimo, sve treba da uništimo što je valjalo, sport, kulturu. Sport, kad reče, to sam samo trebao da kažem, jedan od lokalnih problema koji smo sad izneli. U našoj prvoj i drugoj opštinskoj ligi, dakle, ljudi rekreativci, obično se klubovi, klub u kojem sam ja igrao, dakle mi funkcionišemo tako što svako od igrača daje pare kao čip, dakle nikog ne plaćamo, mi smo ti koji plaćaju i dajemo po 500 dinara mesečno za klub, da bi plaćali sudije, doktore i sve ostalo. Svaki klub u prvoj i drugoj opštinskoj ligi, znači nalazili su od pre 2-3 godine ko nema profesionalno obezbeđenje, napominjem opet amaterski fudbal, mi smo dobili kaznu za lošu organizaciju utakmice pre 3 godine od 55.000 dinara, a za tu utakmicu nam je Fudbalski savez poslao jednog sudiju. Dakle, to je ta partokratija koja je ušla svuda i sad te ljudi saveza ne zanima ništa, njihovo je samo da to proslede, to sve može da se digne na viši nivo, da se to sve sredi,
da se reše ti problemi. Uzima se ljudima i ono, eto, nekom je ritual, možda 30-40 godina ide da gleda svoje selo, jedino mu je to preostalo, nema više ni toga. Mislim, sport. Samo gledaju odakle dozu pare, naravno neko je to platio, ko ima uslova, mi nismo platili i verovatno nećemo ni nastaviti takmičenje. Zbog čega? Zbog toga, eto, tako da apelujem ako možete nekoga se reši. I zbog toga protestujete petkom u 7. U 7, od ovog petka u 7, a do sad smo protestovali u 6 i eto, nadamo se da će više ljudi. Sljedećeg petka govori Branislav Lečić. Da, da, sad Branislav Lečić i Vlada. I Vladan Savić. Vladan Savić. Vladimir Savić. Želim da vas pitam, da li ste članovi neke stranke? Ne. Ne, ne, nikako stranke. Zašto sad to verujem da gledalci interesuje? Oni su organizatori protesta i verovatno su oni sad u nekoj stranci, ali vi niste. Vi ste građani koji iznose svoje probleme, odnosno javno govorite o problemima i ne zatvarate oči pred problemima. Jeste. I znate šta, kod nas je sve to otišlo sa strankama mnogo daleko i otišlo u pravcu koji nije trebalo da ode. Evo šta sad imamo, imamo sad recimo taj SNS, gde ne možeš da nađeš posao ako nisi član, gde ne može niko iz porodice ništa da dobije, gde ne možeš da dobiješ cev za vodu ako nisi član SNS-a, da ne možeš da jedeš ako nisi član SNS-a, da ne možeš da pričaš, da misliš, ne možeš da živiš ako nisi član SNS-a. Znači, dotle je to otišlo. Ja sam se zaposlila 88. godine u Kolubari. Nije niko me pitao čiji sam član. 30 godina radim u Kolubari. U svim vremenima, kad su sve stranke, zapošljavali su se svi. I nije bilo problema sad da sam ja iz SPS-a, vi iz SNS-a, on iz radikala, bilo koga. Posao, traži se ta struka, imaš je, nemaš, ideš da radiš. I završena priča. Sad je, nažalost, sve dotle došlo da ti moraš da si, još ako si malo išao od vrata do vrata, pa ti si uspeo u stranci, ti već možeš i da biraš gde ćeš da radiš. Ako si malo aktivni, da ne pričam. Na kraju znate sve kako se to radi. U Lazarevcu je to baš onako uhvatilo maha da se neškolovan, nepismen, neobrazovan, nekulturan podigo na toliki nivo da nas sve ostale bude sramota od svih njih. Samo oni sramotu nemaju. I ja kao građan neću da budem član nijedne stranke. Neću iz prostog razloga da mogu da stanem ispred svaki da kažem šta mislim. Jer ako se bilo kom trenutku učlanim i priklonim bilo kome, ja onda nemam pravo da kažem, pazi, ja mogu da kažem njemu, ali ne mogu javno da se pobunim protiv njega, jer mu držim stranu. Ovako kad ne pripadam nikome, da zna gospoda da ću uvek biti na ulici. Sve dok ne budemo ovu priču izgurali onako kako smo ušli u nju, nema stranka. A da se vratimo mi na priču, dakle podigli ste tužbe... Ne, ne, ja još nisam, jer ja čekam... Vi još niste? Čekam promjenu, samo ako mogu, ne kažem isto kao Vesna. Dakle, mi trenutno živimo u esenciji partokratije. Dobro. I svi, znači, ljudi koji razmišljaju svojom glavom, a koji se trenutno plaše, zamolio bih samo da pročitaju Orwellovu 1984-ku. Da, kasnije ćemo i poruku za sve one koji možda imaju sličnu, a verujem da zaista dosta građana Srbije ima sličnu priču, baš kao i vi. Vesna, podigli ste tužbu. Gde ste stali sa slučajem? Pa znate šta, sad čekamo sve na sve do suda. U Lazarevac je stigle mlade snage sudija i recimo znam da je moj predmet zapao kod te mlade. Kad će to doći na red? Uglavnom doći će. Znači sve se to tuži, čeka se sud. Sve je po zakonu što smo mi poslali, advokati što radi, to je sve, ovo što oni nama rade je protiv zakona. I sve te neistine gde se oni obraćaju javnosti kako je potreba posla. Ja 30 godina radim tu i mnogo u nekim slučajima smem da se pohvalim, da mnogo bolje znam šta se radi u Kolubari i kakve su potrebe posla nego ti šefovi koji se prave pametni. Znači, sve je to što su nama odradili mimo zakona i vezano je isključivo za to što drugačije mislimo od njih i što smo organizatori 1 od 5 miliona. Znači, isključivo to smem da potpišem. To su kazne nama, nije potreba posla, jer svaki sposoban poslovođa može da izvede nadnice za 15 ljudi. Ako je sposoban da pravi motor na Glodaru 2, zašto nije sposoban da izvede nadnice za 15 ljudi? I onda je kao preko potrebno da jedna žena sedi tu
8 sati, 30 dana ili 22 dana i ne radi ništa, da bi na kraju meseca izvele nadnice za 15 ljudi. Budalaština. Budalaština. Meni je obrazloženje bilo, kada sam dobio tu taj poziv za pripremu, dakle, sa polja D, gde radim 15 godina još malo, poziv na polje B i ima 9 rukovodioca, 9 radnika, ali fali im 10. Dakle, ja, mislim, koja je to šizofrenija? Dakle, ja sam s jedne strane loš radnik, a s druge strane sam taj neophodni 10. čovjek. Ja. Mislim, srećom da nisam imao lekarski nalaz, ja bih sad bio tamo. Tako da isto tako radujem se i ovim kolegama novim koji ću upoznati, ako umeđu vremenu mi ne nađu još neko treće lekarsko da radim i da me šalju negde drugde. Dakle, svuda radi ljudi, svi smo mi, mislim, ono, odgovorni prema svom poslu i poštujemo tu svoju firmu, ali ne bi trebalo ćutimo prema... Vesna, Marko, vi sigurno niste usamljeni slučajevi, baš kao što smo i rekli, ali jeste jedni od retkih koji su rešili da o tome progovore javno i da ne kriju i da ne sakriju ono što im se dogodilo. Da ste ucenjeni, da pređete na niže kvalifikovana radna mesta. Mnogi su i dobili i otkaze i tako dalje i tako dalje. Hajde, koju biste poruku uputili svim onim ljudima koji imaju do nekle sličnu priču kao i vi? Nema, ako ste ispravni i ako stojite iza svojih stavova i ne radite ništa pogrešno, nemate razlog da se plašite. Ako imate svoje ubeđenje i živite loše kao što živimo loše, nema razlog za strah. Mi smo ti koji su doveli ovu vlast. Mi smo ti koji treba da skinemo sve što nama ne odgovara. Sve što uništava nas, našu decu i našu državu. Jer mi smo to obavezni da uradimo. Mi smo obavezni da štitimo tu državu. Znači, ljudi bez straha. Nema otkaza, nema, jer ne može u državnoj firmi da se da otkaz preko noći. Ne može. To ako je neko zamislio da je on, Bog, nisam ja na njivi, gospodine, kod tebe, nego ovo je državno preduzeće, u ovo ja ulažem, generacije ulažu. Ne sme, nema pravo da se ponašaju bahato. I ne smeju. Naravno, zakon je tu koji mora da se poštuje, zakon nikog ne izuzima i niko nije iznad zakona. Znači, slobodno iznesite svoje mišljenje, izađite i recite ako imate problem. Nema šta loše da se desi. Pretnje, pretnje, pa nama je život ugrožen već odavno. Šta sad može da se desi? Marko, vi? Pa moja poruka je kao Vesnina, dakle, ako sam u pravu, ne zanima me da li pričam sa Grčićem, Miškovićem, Vučićem, Slobom, Titom, dakle, brani svoj stav, dokle god sam u pravu. Kad nisam u pravu, sklanjam se. Dakle, smatram da smo mi, što se ove situacije tiče, u pravu i da ljudi bi trebalo, ako žele promene, da prvo promene sebe i neke svoje navike. Dakle, neka probaju da vide kako je bez kese, neka nose cijege, kad bacaju plastične flaše, neka ispljeskaju. Moja parola je, dakle, poruka je deluj lokalno, razmišljaj globalno. Mnogo vam hvala što ste gostovali u emisiji. Poštovani gledaoci, čuli ste Vesnu Lakićević i Marka Jovanovića, oštećene radnike Kolubare. Ostanite uz nas, slede najvažnije vesti, pa se vidimo za koji minut u studiju Vuk Jeremić, predsednik Narodne stranke.